8 godina kasnije, plus 40 kg, izgledam ovako. Ovako sam izgledao na početku. Ovo je ljudi, ovo sve od mudrosti mi se odeslo. Što ako sad imam sjedih? Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Belim se. Gle, tu je neke pramenove sjede. Ali jedna stvar se nije promijenila. I dalje želim da budem youtuber. I tako danas razmišljam o svojoj karijeri, o ono kako sam počeo 2014. Šokiralo me to da je početak moje karijere sada nostalgija. Toliko se to dano desilo da postoji šansa da se neko rodio kada sam ja izbacio svoj prvi klip i da sada gledam moj klip. Mora biti bar 100 ljudi koji se rodio 2014. godine. Biće preko 100 komentara, ispod vidjet ćete i sami. Uglavnom, YouTube se sam promijenio, sada da bi izbacio dobar klip, moraš da putuješ na drugi kraj sveta, na Island, da snimaš 2 nedelje jedan klip, da ga montiraš mjesecima, potrošiš brdo para, da deo tog videa bude najbitniji dan u tom životu, venčanje. Koliko se iscimaš da bi dobio 500.000 pregleda. I to je veliki uspjeh, stvarno, no. Wow, prešli smo 500.000 na filmu s našeg venčanja, ja sam jako ponosan na to. I ko zna dokle će da ide ta brojka. Ali pre, na YouTube-u, bilo je dovoljno da naguraš slatkiša u usta i imaš milijonske preglede. Znači, mi smo snimili jedno 4-5 smoothie challenge-a, svi imaju preko 1.000.000 pregleda. YouTube se mnogo promijenio, mnogo je više truda potrebno da bi se dostigle te neke brojke. Normalno, YouTube je sad mnogo ozbiljniji, mi sad to možemo toga lepo da živimo i da napredujemo i šta ja znam. Jeste da malo se vratim u nostalgiju u 2014. godinu i da pokažem koliko je stvarno pre bilo jednostavnije biti YouTuber. I zato sam dao sebi izazov da snim 10 klipova u jednom danu. To je snimio u jednom danu, sad je već 4, znači kasnim. Da snimim 10 klipa u jednom danu, sve da izmontiram i da to izađe sutra. Zvuči nemoguće, ali toliko smo pre jednostavno snimali. Što je prelako, brate. Krećemo, prvi video. Veliki pozdrav od Darija iz budućnosti, Darija montažera. Želim sam da kažem da sam namerno lošije montirao. Na neki način malo mi je bolno da gledam, ali ta lošija montaža je šarm starih klipova. Koje je nešto jako loše izmontirano. To je s namjerom loše izmontirano. Challenge. Što je sveko challenge, ne pametim. Takozvani petit challenge. 3 keksa za 1 minut. Za 1 minut to lako. Ne smiješ da piješ vodu, ništa drugo. Gosta tada nije bila youtuber, tako da ona ne zna koliko je ovo teško u stvari. 3, 4, sam. Šta je ovo, brate? Ima neke cigle, brate, šta je ovo? Prošli 3 sekundi, ja ću 2 od 1. Nisi ti pojao. Ovim putem bi želio da se zovem Vesića, Jastašten kanal i Muđe kanal. Da urade petit challenge. Zamislite da ovo kraj klipa. Kraj klipa? Da. O, brate, ja bi ja vlasnija bila ta youtuber. Za duše moraju da radim onako uvod 3 minuta i kraj 3 minuta. Ćao, dobro došao na ovaj klip, radimo petit challenge, subscribe. Da. Šerujte ono Facebooku, stavite status, molim stavite naš link u status. Like, share and subscribe. O, kako nam 3 minuta pričaš, onako gluposti, brate. Ili pričam kako smo se osjećali dok smo jeli keks. Kako se osjećao? Užasno, brate, jedan cigla neke. 5 stvari koje volimo u braku. Ajde, samo pomerit ćemo kadar da bude drugačiji klip. Ajde. Prva stvar, imaš sa nekim da podeliš svoje najmračnije tajne. Žena moja, moram nešto ti priznam. Ja sam deo Iluminata. Stvarno? Ima tu nekih para? Nije zbog para. Obećali su mi da ću biti popularan i slavan. I onda sam prodao njima svoju dušu. Kad mogu ja se pridružim. Znao sam. Imaš neko kome uvijek možda se žališ kad je loš dan. Ovi kerovi nemogući su. Strašno, znači šta mi rade. Svaki dan. Nalazim dlake svuda, ližu svoja dupeta, ležem po kretu na kom ja treba da ležim, ne plaćam jer je ovaj ti pije sok, strašno. Ili hvališ? Ne. U skeč. Zašto uradim? Tako se preglumio u skeču, kao, upsić, ne voliš herve. Treća stvar, možeš nekoga da voliš, onako intimno, i da prdneš pred njim. Dario!
slučajno mi izletelo. Četvrta stvar, možeš s nekim da deliš svoje snove kao putovanja i tako to. To mi je tako velika želja. Želim da imam Ferrarija. Želim da imam Ferrarija i da ga odvedem u Koreju, da živim u Koreji i da živim u Ferrariju, a isto vremena da imam veliku kuću pa da budem u garaži u Ferrariju i da ti deskero budu u garaži pored Ferrarija, ali da ga ne izgrebu. I peta stvar... Ne znaš više, i peta stvar je... Ajde kažemo zajedno. 3, 4 sat. Možda živiš s nekim. Sa psima. Goco, ajde moram da snijem, ustani Goco, budi se. Ne, jako mi se spala. Evo, mekani se malo. Šta ono jastuk smrdi? Sad sam pre youtuberi svi ovako gledali u ekran naš, ne gledaš u kameru dok pričaš, ne gledaš sebe. Pa evo gledam u ekran. A to nije dobro. Aha. Ti daje živiš u 2014. Daže gledaš ljude u oči, u dušu. I ćao ljudi, došli na najnoviji klip. Danas radimo Q&A. Odgovaramo na sva vaša pitanja koje ste nam postavili na Facebook stranici i YouTube Srbija. Šta te je Goc inspirisalo da pokreneš da snimaš na YouTube-u? Dario mi inspirisao, natero me. Dario, koja je tvoja omiljena boja? A, brate, tirkiz. Da li ti je teško da snimaš? Jeste, jako je teško snijem. Najgore montaža. Kako si došao na ideju da se baviš YouTube-om? Gledao sam drugi YouTuber i svidjelo mi se pa sam rekao aj ja. I zadnje pitanje nam stiže iz Aranđelovca. Aranđelovaca. Aranđelovca. I veliki pozdrav za Aranđelovac. Ko nešto kad bi jeo vodu nešto. Znaš da je bilo nekom glupo pitanje što si pitali? Nešto da ako si žena šta bi jeo da si žena. Da si gladan šta bi pio tako nešto. Da si gladan šta bi pio? Crni sok. Hvala što gledali, šerujte na Facebooku, čao. Ćao, dobrodošli u najnoviji vlog. Danas snimamo vlog, odlučili smo da vam pokažemo šta mi ovako radimo. Da ćemo snimiti vlog, nemojte zaboraviti da se subscribe-ujte na naš kanal, kliknite jedno like, zvonce i onda odete na Facebook i šerujte na svom statusu. Ajde, obavezno kliknite zvonce kako bi... Da, jer ako kliknete zvonce da stiže obaveštenje, nam dolazi video. I sada idemo u WC. E sad se nalazimo u WC, evo. Htio sam da se pitam nešto. Da li vi, kad vas ugrize komarac, da li vi onda ovako stavite kao plus preko? Ovako s noktom. Ja to volim da radim, da stavim ovako plus. Da li vi to radite? I sada idemo u spavaću sobu. Evo nas u spavaću sobi. Ako nešto ne volim, to je kad dobijem rasparane čarape kada perem veš. Ali gledaj, viš, ja onda tako nekad uzem i ovako čarape koje prilike blizu liče i onda tako spakujem ih. Spakujem. I sada idemo u kuhinju. Sada smo u kuhinji, ja perem veš kao što radim svaki dan. Veš? Perem sudove. Evo sad trenutno sam u fazi brisanja, brišem sudove. Ovo ima svaki sud, ima svoje mesto. To je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali u jednom vlogu, naš običan dan, kako mi to živimo. Hvala za 100.000 subscribera. Da, mnogo smo se trudili, o ome smo maštali, koliko se dugo god sam maštala o tome. O ome smo maštali 10 godina, čak prema što sam se rodila i onda sam dobila ovo. I onda sam bila srećna. Ti imaš 9 godina? Da. Ćao ljudi, danas reagujemo na pokušaj se ne smeješ, ako se ne smeješ, onda si izgubio i challenge. Šta će sad ovaj lik da uradi što je golišao? Oh my god. Oh, oh ne, izgubio sam izazov. Lalalalalalala, ovo mi je omiljen mim, troll mim. Lalalalala, trolalalala, ha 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 ha, Marija ha ha. I sad reagujemo na posljednji video. I ova ima copyright, brate, ima i jedna nije copyright. I sad reagujemo na posljednji video. Nemojte zaboraviti da se šerujete na Facebooku, ovo je video za zvonce. Morate, priznam nešto. Tu sam gledala stare klipove i tako to. Imaš si zgodni, imaš si jawline. Još gore. Sada imaš receding hairline. Povukla mi se kosa? Da. Nemoj zezati. Da. Ne, moram je zezati. I gledaš. Gle. Oooo. Ovo je čaj na tu cringe. Brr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 r
tu sam ovako izgubio kosu. I to baš sam, baš ono otišlo je, brad. Nikao da mi je redko, nego samo je otišlo, brad. Pa da.
Šta mi si čelo? Šta mi ti smeš? Ja sam uvijek imala tako. Stižem te. A, džubre jedno. Zanimljivo da je to podcast i su... Hvala, tišina, podcasti se ne montiraju, tišina. Zanimljivo je da su eto podcasti ostali od 2014. godine i dan... 2014. godine i dan danas su popularni. E, zanimljivo što od 2014. godine ti nisi naučio da pričaš. Od 94. godine nisam naučio da pričam. E, kako si, Guc? Pa, evo, o čemu želiš da pričam u ovom podcastu? Mogu ti reći, dobro sam. Hvala mi da ste gledali ovaj podcast. E, napišite nam koje teme želite da pokrijemo u sledećem podcastu. Šerujte na Facebooku. I subscribe-te se. Guc, kiss, marry, kill. Mrak, Kratos i hlad. Oh my god. Marry, Kratos. Dobro. Kiss. Aj, ja, teško, brate. Kis hladi, kill, mrak. Kren... Obezno lupite taj like. Da, pre se lupao like. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas snimamo pet tag. Goco, koliko tvoj pas ima godine i kako se zove? Moj pas ima 2,5 godine, tačnije 2 godine i zove se Kratos. Šta Kratos najviše voli da jede? Kratos najviše voli da jede moje prste. Sam trenutno neću. I voli da jede po štitu. Da li želiš da imaš još pasa? Želim da imaš puno pasa kao Kratos, zato što je on najbolji kir na svijetu. Toliko je zanimljiv, ovo što prošlo niste vidjeli, toliko je zanimljiv i dobar. Ja više nemam nijednog drugog psa, samo imam Kratos zato što je on najbolji kir na svijetu. I čao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas snijamo morning routine, nemojte zaboraviti da lajkujete. Ja kad ustanem, ali onda se probudim. Ja inače jako teško ustajem, pa onda imam prvo 20 minuta da ono dolazim do svesti, da u stvari nisam siguran da li sanjam, da li sam budan. U zadnje vrijeme sam skontao da ako ugasim odlaganje alarma da mnogo bolje ustajem. Kad ustanem, onda operem zube. Šta je to bilo? Nakon toga obučem svoje patike i izvedem mraka da se šeta samom ili nekog drugog i onda idem tako se šetam sat i po vremenu. I to bude kraj mog jutra. Na kraj 10 stvari iz 2014. godine je intro. Koliko smo obrzo snimili, Gocu. U zadnje vrijeme da smo snimili lakši video od ovoga. Snimili smo sve u 40 kvadrata i onako za 30 minuta. Nisam morala da idemo na Island, brate, na pola svijeta da prođem. A zamisli da je ovo dnevno naše kao snimanje. Pa što si ti žalio kao, a ja sam izbacio 2,5 godine Daily Upload, pa brate, javio ovo izbacio. Nije, to, Daily Upload to je već 2019. godine je bila, tada su se već trudili. Ali i tad je bilo isto ono, nekih laganih klipova. Zamisli, ljudi žele od svih ovih sitnica da napravimo ceo video. O šta mu kiss, marry, kill 10 minuta poubio bi se mogu nabrojati 300 ljudi, brate. Bukvalno. Kiss, marry, kill cijela Srbija, brate. Ljudi, ako ne vjerujete da se YouTube promijenio, otiđite samo na kanal i pogledajte prvi klip koji je tamo. I vidjet ćete koliko drugačevica snijamo. A za sve ljude koji kažu nedostaje mi stari Sićo i Goca,